U Žagubici je održana 48. sednica opštinskog veća kojom je predsedavao predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović. Većnici su donosili odluke za više od 50 tačaka, od kojih će se na narednom zasedanju Skupštine opštine naći tri. Predlog strategije održivog razvoja opštine Žagubica od 2015. do 2024. godine, predlog lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Žagubica za 2015. godinu i izveštaj o radu predškolske ustanove Poletarac Žagubica za 2014. godinu. Pored ovih, većnici su jednoglasno usvojili izveštaj Centralne popisne komisije, predlog rešenja o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve po sporazumu o naknadi, predlog odluke o privremenom ustupanju na korišćenje motornih vozila, predlog odluke o usvajanju izveštaja popisne komisije o opisu dela osnovnih sredstava i sitnog inventara, a također i zahtev mesne zajednice Budućnost Bliznak za dodelu novčanih sredstava za proširenje kablovskog sistema u naselju Bliznak i Medveđica i zahtev mesne zajednice Mlava Ribare u vezi deponovanja smeća. Veće je donelo odluku da se svi zahtevi i molbe sugrađana za novčanu pomoć proslede nadležnim institucijama na razmatranje i usvajanje.